Dobar dan, 21. je april. Dobrodošli u Među nama i na samom početku svim pripadnicima islamske veroispovesti želimo srećan Ramazanski Bajram i da današnji dan i ovo veče provedete okruženi najmilijima članovima porodice i naravno da budete i uz Među nama. Moj gost u prvom delu emisije biće Dejan Ilić iz Fabrike knjige, a ovo su naše teme na kraju ove radne nedelje. Deo ministara u vladi Srbije nevidljiv i nepoznat za većinu građana. Da li znate ko je ovo? Ne mogu da se setim, a nešto mi je poznato. Izgleda da je neka što radi na televiziji. Srbija, jedina zemlja bivše Jugoslavije koja se Ujedinjenim nacijama nije pridružila osudi represije Rusije nad medijima i hapšenju novinara. Ne mogu da kažem da možemo da poredimo odnos vlasti u Rusiji prema nezavisnim profesionalnim novinarima sa onim što se dešava u Srbiji, ipak nije toliko okrutno, ali odnos vlasti prema profesionalnim novinarima u Srbiji je isto jako loš. Direktorka škole u Beogradu objašnjava da nije znala da će Kristijan Golubović učestvovati na snimanju spota. Ja sam se iznadila, pošto takav dogovor nije bio, niti je iko to pomenuo, niti je iko to znao. Vratila sam se u školu, porazgovarala sa momcima, pitala otkud to, on kaže da on glumi u njihovom spotu. Štrajk u vazdušnom i železničkom saobraćaju ponovo paralisao Nemačku. Čeka li nas obaranje temperaturnih rekorda ove ili sledeće godine u temi dana Vladimir Đurđević i Slobodan Bubnjević? Mihajlo Jovanović, Husein Memić, Jelena Tanasković, Tomislav Žigmanov. To su samo neka od imena ministarki i ministara koje sede u Nemanjinoj 11. Ako na prvu loptu niste povezali o kome je reč, ne brinite, niste jedini. Da li znate ko je ovaj gospodin, ili ovaj gospodin, ili ova gospođa? Sve su ovo ministri i ministarke u vladi Srbije. Doduše, mnogi od njih ostali su praktično nevidljivi za javnost. A sada ćemo to i dokazati. Da li znate ko je ovo? Ne mogu da se setim, a nešto mi je poznato. Izgleda da je neka što radi na televiziji, ne? Kažite mi, da li znate ko je ovaj gospodin ovde? Da vidim. Prvi put ga vidim u životu. Znate možda njega? Ma ne. Evo, idemo dalje. Ne gledam ja televiziju uopšte. Znate nju možda? Ne. Slatka je. A, slatka je, kažete? Jeste, baš je slatka. A ova, znate ko je to? Ne znam. Ovo su sve ministri u vladi Srbije. Joj, što su slatka, ova je slatka isto. Da li znate ko je ovaj ovde, gospodin? Nemam pojma, s politikom nemam ni vreme. Ništa. Hvala. Jel znate ko je ovaj? Opa. O, kako ne bi dao, ministar ovaj je... Ovaj je bre za... bio je u... Sad ću da ti kažem. Koji je njen resor? Ko je Bog naredi, to će biti. Poznat mi čovjek, čovjek. Majko moja. Poznata, ne mogu da se sad setim. Znate nju? Joj, kako, ali znam je, ali ne znam kako se... Darija Kisić Tepavčević. Jeste, jeste. Da. Ovoga znam. Ovoga znam. Ovo je bio u komisiji za glasanje neke... CESID. E, da. Ruku na srce, neki su pokazali da dobro poznaju sastav iz Nemanjine 11. Znate vi ko je ovaj ovde, gospodin? Kanda vidim. Evo vidim. Mislim da je ministar. Ministar Mihajlo Jovanović, da. Da je upravo bio, a sad je... Sad informisan je telekomunikacija. Da, bio direktor kancelarije one. Evo, znate njega? Znam, ovo, taj je glavni. On je glavni? Ministar. Za šta je glavni? Za vojsko. A jel znate možda ko je ovo? Da nije za... poljoprivredu. Jeste, za poljoprivredu. Bravo, pa vi ste dobri. To što čak ni mi novinari ne znamo baš sve ministre, najbolje govori o tome koliko su u Srbiji bitne funkcije i institucije, ukazuje Siniša Dedejić iz Istinomera. Ta želja da se jedan čovjek pita, čini se da je sada u svom zenitu. U situaciji kada se vlada sastavlja mesecima i kada je za mnoge ministre bilo iznenađenje da su postali deo vlade ili kako smo čuli da su to jutro kada se sastavljala vlada saznali da neće biti u njoj, onda je potpuno jasno i da građani, pa i čini mi se i mnogi novinari teško mogu da razaberu ko je na kojoj funkciji. A kažite vi meni, jesu li dobri ovi naši ministri?
Čista desetka. Čista desetka. Pa nema i gusvijet, što bi rekli Crnogorci. Znači, dobri su, dobro radi svoj posao. Odlično. Sjajno. Hvala mnogo. Ne da rade, nego su bogom dani. Da sve bi ja to najurila motkom sa proštenjem. I dala im onolike plate i vile i sve što ide u sto, bre. To stvarno više, bre. Na... E, bre, ne mogu da kupim da jedem šta hoće, bre. Gladujemo. Evo neke stare stvari ciganima sam nekim obećala da ako mi daju neki dinar. Šta da ti pričam? Nemaš od čega više. Ma kakvi, 10 godina nisam na odmorištu. Unuku ne mogu da dam dinara. I to je verovatno sve što treba da znate o tome kako ministarke i ministri rade svoj posao. Marko Novičić, Televizija Nova. A predsednik Srbije izjavio je da se u ponedeljak ništa neće desiti na Kosovu posle izbora za gradonačelnike na severu. Vučić je dodao da će Srbi ipak da opstanu i da će i dalje voleti jedinu državu koju imaju, a to je Srbija. Što se tiče Jablanovića i njihove odluke, pametna, mudra odluka, zato što vam od Srba koji stvarno žive na severu Kosova neće ih izaći više od 100 sutra. Zato što ovi ljudi prave cirkus sa zapada. Oni misle da mogu da nateraju Srbe da zavole nezavisno Kosovo na silu, tako što će da plaćaju nekim nevladenim organizacijama, nekim medijima, tako što će njih da nateraju da izađu na izbore. I na kraju ćete da vidite, neće srpski narod, ujedinili su srpski narod, ujedinili su ljude koji različito misle, ujedinili su ljude koji sve drugačije misle. Niko neće da ide u policijski kontejner i da glasa za okupacionog gaulajtera Albina Kurtija. Jer Albin Kurti će od sutra zvanično biti, od preko sutra, okupacioni gaulajter u sve 4 opštine na severu Kosova, on ili neko iz Tačijeve partije, potpuno sve jedno. I svi to znaju, tako da dobro je da to čuju i vide lepo i ovi na zapadu i u tom smislu je dobra odluka gospodina Jablanovića. A Srbija je jedina zemlja bivše Jugoslavije koja se na sednici Ujedinjenih nacija nije pridružila osudi represivne politike zvanične Rusije nad tamošnjim medijima i hapšenju novinara lista Wall Street Journal. S obzirom na nedavno ugrožavanje novinara u Srbiji, nameće se pitanje. Možemo li da poredimo odnos ruskih i srpskih vlasti prema medijima? Oči u oči sa pretnjama smrću i osudom režima. Tako izgleda život novinara u Srbiji koji ne odustaju od borbe da se svojim poslom bave profesionalno. Situacija u Rusiji još je drastičnija, smatraju naši sagovornici, ali ne i predstavnici Srbije u Ujedinjenim nacijama. Ne mogu da kažem da možemo da poredimo odnos novinara prema vlasti u Rusiji prema nezavisnim profesionalnim novinarima sa onim što se dešava u Srbiji. Ipak nije toliko okrutno, ali odnos vlasti prema profesionalnim novinarima u Srbiji je isto jako loš. A to nije stav, već činjenica, i to ne kažu novinari, već statistički podaci. Kad pogledate broj pritisaka koji dolazi od strane nosilaca javnih funkcija, to negde na godišnjem nivou iznosi oko 30%, što šalje jasnu poruku da ti pritisci velikim delom, znači trećina, dolazi od njih i na neki način legalizuju i druge vrste pritisaka i napada na novinare jer su ljudi ohrabreni stavom vrha države. I onda nije ni čudno što se neki ljudi usuđuju da prete, da napadaju fizički, da otimaju, da diskriminišu i tako dalje. Kod nas pretnje, u Rusiji novinari iza rešetaka. Pitanje odnosa vlasti prema medijima nametnulo se hapšenjem novinara američkog lista Wall Street Evana Gerškovića. A kako iz prve ruke izgleda biti novinar u Rusiji, objašnjava politikolog Aleksandar Đokić, kolumnista Ruske Nove gazete, koja je zbog kritičkog izveštavanja oduzeta licenca. Kad bih ja nazvao taj rat ratom u nekoj svojoj analizi i oni bi to, Nova gazeta, redakcija u Rusiji bi to objavila, oni bi, očigledno, ne bi mogli da dođu do mene, ali onda bi mogli da dođu do urednika koji živi tamo, pa ne da ga kazne, ne da ga uhapse, da pokrenu postupak krivični u svakom slučaju protiv njega. Đokić, koji je donedavno živeo u Moskvi, kaže da je bavljanje novinarstvom u Rusiji u ovom trenutku vrlo opasno. Vi ako kritikujete, vi ako ste pozicionirani opozicijalno, vi ste svejedno ciljani. Da, protiv vas se vodi određena državna kampanja. Od početka rata medijska situacija u Rusiji se, da kažem, drastično promenila nagore.
Očigledno uvedeni su novi zakoni o cenzuri, uvedena je prosto, da kažem, zabrana nekog nezavisnog izveštavanja što se tiče rata protiv Ukrajine. Od 2000. do danas ubijeno je 6 novinara i saradnika nezavisnog lista Nova Gazeta. Do danas ni jedan od ovih slučajeva nije rešen. Marija Čanković, Televizija Nova. A vreme je i za našeg prvog današnjeg gosta. Među nama je Dejan Ilić, urednik iz Davačke kuće, Fabrika knjiga i kolumnista Peščanika. Gospodine Iliću, dobar dan i dobro vremena i došli na kraj radne nedelje. Kako ste? Izvanredno. Izvanredno. Da. Eto, kako uspevate bude? Ja vas pitah dok je trajao prilog, kažete uvek dobro. Kako uspevate uvek dobro budete? Kako mi je rekla, koja svrha da vam kažem zaista kako sam? Zato što smo pitali naše građane i između ostalog i kako su i kako ocenjuju rad ministara i nije uopšte bilo prijatno slušati ih kroz šta sve prolaze, kako uspevaju da spoje kraj sa krajem. Pa, naravno, ali kako bih rekao, svi to znamo i i živimo s tim i onda što bismo opterećivali jedni drugi ili ćemo zajedno nešto da uradimo u vezi s tim ili ćemo da nastavimo ovako dalje. A čini li vam se da uopšte ima nekog poleta, želje, volje da se nešto zajedno uradi? Pa za sad mislim da još ne. Još ne. Mislim da je pred izbore postojalo i da su bile realne te nade da će se nešto dogoditi. Ako ništa drugo, onda na tim izborima u Beogradu. Naravno da je takvo raspoloženje podigao taj protest protiv Rio Tinta i sve, a onda je rat u Ukrajini i onda to što se dogodilo na samim izborima, zapravo, kako to obično biva posle izbora, malo, kako bih rekao, spustilo to raspoloženje i sad čekamo da se to sve ponovo zakuva. I tako... Pa to je tako. Mislim, tako mi živimo. Možda negde drugde nije tako, ali mi tako živimo. Kad smo već kod toga kako je negde drugo, upravo u priči naše Marije Čanković, bavili smo se time što je Srbija jedina zemlja sa prostora bivše Jugoslavije koja u Ujedinjenim nacijama 17. aprila nije potpisala, zapravo nije se pridružila osudi represije Rusije na tamošnjim medijima i hapšenju novinara Wall Street žurnala. Da li vas je to uopšte iznenadilo? Ne iznenađuje mene ponašanje Srbije, a drugo... Kao bih rekao, ajde da im damo makar za to malo kredita, makar su dosledni. Pa neće da zameraju drugima za stvari koje oni sami rade. Tako da mislim da to, eto, neka im to čak kao možemo da prihvatimo kao neku dobru osobinu, da su koherentni u svom ponašanju. Ali inače, taj odnos prema ratu u Ukrajini, prema Rusije, vrlo problematičan. Ne razmišljam ja mnogo o ovim vlastima jer od njih ne očekujem ništa dobro, ali mi nije jasno zašto im se u toj meri gleda kroz prste. Eto, to mene čudi. A to šta će oni ovde, ili ovi takozvani naši da urade, nema više prostora da se čudimo. Mi njih dobro poznajemo. Sada dobro kreće neki analitičari, pa gleda se kroz prste, jer je sada na dnevnom redu taj francusko-nemački, evropski... A i kako vama to izgleda? Kako napreduje taj sporazum? Vi vidite taj sporazum? I gde? Meni je to... Ja ne mogu da verujem da ljudi ozbiljno to izgovaraju. Vama se čini da ljudi na Kosovu žive bolje nego što su živeli pre nego što je taj sporazum tobože prihvaćen. Jer on deluje da je situacija na Kosovu mirnija, jer on deluje da su Srbi na Kosovu sigurniji nego što su bili pre tog sporazuma. Meni deluje od kad su oni kao sklopili taj sporazum da su stvari tamo sve gore i gore. I onda ja ne znam stvarno, ja ne umem, ja slušam ljudi, neki od tih ljudi, to su ljudi koji komentarišu, ja ih poštujem i mislim da su pametni sve. Možda oni vide nešto što ja ne vidim. Ono što ja vidim to je potpuni raspad sistema. Ne vidim da iko se trudi da uradi bilo šta, ne vidim da ikakav sporazum, da postoji bilo kakva namera da se ta situacija tamo smiri i da ti ljudi počnu da žive normalno. Tako da ja ne verujem da je to razlog. Padaju mi na pamet neki drugi razlozi, ali to je baš ona ozbiljna spekulacija za koju nemam nikakve dokaze, tako da eto. A šta mislite, hoćemo li se izjašnjavati na referendumu kroz neko pitanje da li se podržava taj evropski predlog, to jeste da li predsednik ima poverenje? To je s tim predlogom izašla Narodna stranka. Ja mislim da Narodna stranka vodi očajno lošu politiku za jednu opozicionu stranku.
Žao mi je, ja bih volio da opozicija u Srbiji savršena, volio bih da su najbolji na svetu, volio bih da su najjači na svetu, najpametniji na svetu. Želim im apsolutno sve najbolje i onda me pogađa kada povlače loše poteze. Mislim da je ta priča o referendumu loš potez. Mislim da Narodna stranka u ovom trenutku jako se trudi da bude opozicija, zapravo ide na ruku režimu. Tako da mislim, mi svi znamo kakav bi bio rezultat tog referenduma, ali nisam siguran da bi taj referendum i taj rezultat išli na ruku opoziciji. Onog trenutka, ako ova vlast raspiše referendum, onda rezultat referenduma ide na ruku vlastima, a ne opoziciji. Tako da to, ako raspišu referendum, onda oni znaju da će odgovor biti ne i onda su oni sa tim unapred računali i to je zapravo onda njihova politika. Dakle, opozicija tu nema šta da traži. A ako ga ne raspišu, opozicija nema mehanizme da ih primora da raspišu referendum i onda će to stanje da se tako cima... Mislim, kako bih rekao, to je situacija koju opozicija ne, sa tim predlogom opozicija ne može da dobije. To je kako god, šta god da ispadne opozicija na gubitku, tako da mislim da nisu uopšte trebali da izlaze sa tim predlogom. Ali kako tumačite taj stav predsednika? Deo njih traži da se proveri moj legitimitet, neka se dogovore, ja sam spreman za sve. Hoće na referendum, imam li podršku ili ne, idemo na referendum. Pa je bilo, hoće u Skupštinu, nije problem. Hoće izbore, kada budu... Očigledno je neki, mislim, nije baš da nije problem. Ja, on govori sa pozicije osobe koja može da ukrade šta god hoće, pošto nema ko da kontroliše to. Tako da on može da kaže bukvalno šta god hoće. Ne verujem da mu je sasvim sve jedno, ali mislim da je u ovom trenutku i dalje jači. Ne u smislu da ima veću podršku i da ljudi svojom voljom ili bez ikakvog pritiska i ucene glasaju za njega i da njegov naprosto još uvek drži mehanizme u svojim rukama za prinudu i za primoravanje ljudi da glasaju na određeni način. Mislim da on računa na to, ti mehanizmi su i dalje u njegovim rukama, opozicija to ne može još uvek ni da načne. I onda on može da izgovara to što izgovara. Mislim, prosto on govori sa pozicije jačeg i svaku priliku koristi da demonstrira tu moć. Mislim da opozicija mora da igra pametnije i da mu ne ide na ruku. Eto, tako to meni izgleda. A vidite li među opozicijom nekoga ko igra pametnije? Pa mislim da ljudi koji su rekli da sporazum treba prihvatiti, mislim da ljudi koji kaže da treba uvesti sankcije Rusije, mislim da su to ljudi koji ostavljaju manje prostora. Manje prostora. Jer što se mene tiče, može neki Vučić bude taj koji će da prihvati i primeni taj sporazum. Taj sporazum naprosto nešto dobro za ovu zemlju. Kogod to da uradi sa bilo kakvim razlozima, to je, i onda kad vi kažete, pa dobro, evo, i mi smo za sporazum, čemu je stvar? Kao, evo, u redu je. Vi mu prosto ostavljate manje prostora da glumi nekakvog rodoljuba i da glumi, ne znam, žrtvu i da ne znam nija šta. Tako se to meni čini. Pritom ja mislim da on taj sporazum, da to nema blage veze, da on to niti je jednog trenutka ozbiljno prihvatio, niti će jednog trenutka prihvatiti. Ali to tako meni izgleda. Vidim da ljudi kažu da je to već gotova stvar i sve. Ja ne znam, onda ono što mi živimo i što vidimo svojim očima se ozbiljno razlikuje od onoga što pametni ljudi govore. Me je to malo neobična situacija, ali moguće je da su oni u pravu. Da li sad slušam vas ove pažljive, neobično je to, pomenuli smo taj desni, hajde da kažemo, deo opozicije koji se zalaže za neuvođenje sankcija Rusiji, za te bliske odnose sa Moskvom. A kako to shvatimo kada, ne znam, u samoj Rusiji imamo opozicionare koji su od strane vlasti osuđeni pa im dan 25 godina zatvora? Pa nešto imamo, tako nego imamo čoveka iz ovog režima koji je slao tamo ljude koji su osuđeni na 20 godina zatvora. Mislim, ne znam šta da vam kažem. Ja stvarno ne mogu da razumem da neko kaže da je prodemokratski, da je za vladavinu prava i sve i da onda gura Srbiju u zagrljaj sa Rusijom. Meni to nije normalno. I onda ja ne razumem kakva je to opozicija. Najiskrenije. Mislim, meni to nije jasno. Ali reći će vam, pa evo, i rezultati na izborima prošle godine 3. aprila, koji broj glasova su dobile desne stranke, koliko ih sad imamo u Skupštini, to naravno... Meni je to potpuno, kako bih rekao, ako nekome je cilj samo da dobije glasove, a pritom zna da dobija glasove usred kampanje koju nije vodio sam, nego je vodio zapravo ovaj režim, u redu, ako oni misle da stalno mogu da skupljaju mrvice, te nacionalističke mrvice koje im ostavlja ovaj režim, pa neki skupljaju. Ako su sebe sveli na to, Bože moj, kao... Da, ako se s tim zadovoljavaju. Tako je, onda je to njihov izbor. Nemam ja...
Prosto, to su sve odrasli ljudi, osobe koje jeli su odgovorne za svoje ponašanje. Ako su oni takvu odluku doneli, mi možemo samo da ih gledamo i da kažemo pokao. U redu, ako vi mislite da je to pametno, samo napred. Kad smo već kod odluka, čuli smo sad, ja mislim, juče da smo čuli od predsednika da već od 27. maja, ukoliko ja ne grešim, neće biti na čelu Srpske napredne stranke. To je više dosadno. To je prosto, mislim, stvarno dobro, kao... Ne deluje vam sad zbog ovog pokreta da će Ne deluje mi, apsolutno mi ništa ne deluje. Ne znam ni šta je taj pokret. Ajde, mislim, mi se bavimo onim što ta osoba govori. Ja mislim da on... Ovo sad zvuči kao da ja hoću da budem duhovit, a neću, zapravo sam rezigniran. Da oni, kad bih htio, ne bi mogli da izgovori istinu. Mislim, to prosto, ne znam zašto se bavimo onim što on govori. Ajmo da uzmemo nešto drugo. Dakle, SNS je stranka koja radi, praktično se preplela sa državom. Ima određene resurse koje su državni, ali ih je ona uzela pod svoje i sad su to partijski resursi. Da li vi znate koji je posao potreban? Da sad to razmontirate i da sve to prebacite u neki novi pokret. To ne može se uradi. To je nemoguće. Dakle, možete vi to da zovete kako god hoćete, ali to je i dalje isti mehanizam, to su i dalje isti ljudi na istim mestima. Vi možete da ih zovete da su oni bili donedavno ta i ta stranka, a sad su, ne znam, ta i taj pokret. Pritom vam, jeli, sam Vučić kaže, šta god, jeli, da mislimo o tome, kao da naravno stranku neće dirati. Stranka će biti, što bi se reklo, okosnica tog pokreta. Ali nije stvar o tome da li će nešto biti okosnica ili ne. Stvar je o tom mehanizmu. Ako vi imate stranku koja je zaposlila državu i koja živi od resursa države i s tim resursima ucenjuje ljude, dobija glasove, opstaje, pravi tu mrežu klijenata i svega ostaloga. Znate vi kakav je to posao da se to razmontira i da se onda ponovo podigne na nekom drugom mestu s nekim drugim? To ne može da se dogodi. Apsolutno ne može da se dogodi. Možda će da bude neki pokret. Možda će onda kaže, evo ja sad predsednik pokreta, nisam više predsednik stranke. Ali struktura ostaje identična. Tako da potpuno je nebitno, potpuno je nevažno. A pritom mislim i da neće prestati da bude predsednik. To kao ono Vuk dlaku menja. Pa to je kao što smo mislili da, ne znam, to što se zove SNS, da to nisu radikali. Pa evo, sad vidimo kako nisu radikali. Ali za koju upotrebu je onda ova izjava? Evo, ja ne znam, ja stvarno ne znam. Da li to može za upotrebu i kao samom SNS-u? Ne umem da vam kažem. Znate šta, to su veliki sistemi sa velikim brojem ljudi. Vi te ljude stalno morate da držite pod nekim pritiskom. Morate stalno, oni moraju stalno da budu, kako bih rekao, u nekom napetom stanju, pod nekakvom pretnjom. I onda vi izmišljate te priče kako bi se ljudi stalno iznova, jeli, osjećali da moraju da daju sve što se od njih očekuje, jer ako to ne bude, to vam je kao u velikim sistemima, to ne znam da li imate to iskustvo. Ja ga imam. Kad ste u velikom sistemu, stalno idu priče o otkazima. Stalno. Znaš, bit će otkazi. Sad vi vidite da ta firma prima nove ljude, zapošljavaju se novi ljudi, sve više ljudi u njoj. I stalno ide priča o otkazima. I vi spitate, čekaj malo, kakvi otkazi kada nas je sve više, a ne sve manje. I onda shvatite zapravo da se te priče puštaju da bi, ne zbog spoljnog sveta, nego da bi se iznutra zapravo održavala neka disciplina, ta hijerarhijska struktura, da bi ljudi bili poslušni. Tako da ja to tako vidim, ali opet kažem, moguće je da grešim. Da li je negdje najispravnije i upravo vladajuću stranku posmatrati upravo kao jednu ozbiljnu firmu? Pa nego šta, pa to i jezne. Oni nisu ništa, da su ozbiljni, to je druga stvar. Ali da jesu firma, da, naravno. Naravno, da. Ta firma koja je zaposlila državu i državu koristi koji vlastiti resurs za proizvodnju, jeli, za zaradu. I oni zarađuju. Neki više, neki manje, ali zarađuju. I znaju da bez te stranke ne bi zarađivali. I to je ono zašto su tu. I zato i mogu da budu uplašeni. I zato ih se time i plaši. Sad imali razloga za strah ovog vikenda, tema broj 1, biće i izbori na Kosovu? To je tužna priča. To je tužna priča. Mislim, to je najstrašnije u toj priči o Kosovu je kako žive ti ljudi tamo. To je najstrašnije. I sve ovo o čemu mi pričamo, sporazumi, tablice i ne znam ni ja šta, to zapravo, mi o tome pričamo, analiziramo, to je sve, nama je to ipak daleko. Ne možemo daleko. A ti ljudi to žive. Ja stvarno kao ne mogu ni da zamislim kako im je. Oni, naravno, vi imate, evo, ne znam, to je bilo ovih dana, kad je uhapšen ovaj bivši policajac sa Kosova, a njegova žena je bila
ili na listi te jedine stranke ili šta god daje organizacije koja se usudila da izađe na izbore. I dan posle su i oni rekli, evo, mi ne izlazimo na izbore. A onda izađe Vučić i kaže, evo, Srbi jedinstveno ne izlaze na izbore. Pa kako jedinstveno? Kako? Tako što ćeš da ih hapsiš, ove koji hoće, tako što ćeš da ocenjuješ, tako što ćeš da im pretiš. Kako su to Srbi jedinstveni tamo? Znate, mi ne možemo, znači, s jedne strane, očigledno, ni ta vlast u Prištini se nije baš previše potrudila da se ti ljudi tamo osjećaju dobro. Mislim, što je iz mog ugla glupost te vlasti. Ali ova vlast čini sve da se ti ljudi ne osjećaju dobro. Dakle, drži ih u stalnom strahu, drži ih po stalnom pretnju. I onda oni kažu, mi nećemo da izađemo na izbore. Pa evo, neki su hteli da izađu na izbore, pa su se predomislili. Zašto su se predomislili? Zašto je uhapšen taj čovjek? I sad mi kažemo, šta će biti sad u nedelju? Pa neće biti ništa. Neće biti ništa u smislu da to što se bude odlučilo na tim izborima neće imati nikakve posljedice. Niko nije tolika budala da održi izbore, da na te izbore niko ne izađe i da onda prihvati rezultate tih izbora kao merodavne. Za bilo šta. Dakle, ja verujem da se to neće dogoditi. Ali je strašno kako su ti ljudi tamo došli u tu situaciju. Oni na svaki mogući način zavise od Srbije. Egzistencijalno zavise. Oni zavise, novac im stiže iz Srbije. I s druge strane, nema pokušaja da se ti ljudi, jeli da im se da mogućnost da tamo gde žive, zapravo žive od svog rada. Što bi bio posao Prištine. I onda s jedne strane imate Prištinu koja ne mari za njih, i s druge strane imate Beograd koji gleda da ih iskoristi i zloupotrebi na svaki mogući način. I ti ljudi su zaista doslovno između čekića i nakovnja. I sad, ja ne znam, ja mislim da bi, ne znam, da ovdje imamo pristojnu vlast, ta vlast bi otišla tamo, pozvala te ljudi i rekla šta mi možemo da uradimo da vama bude bolje. A ne da ona njima odavde govori šta oni treba da radi, kako treba da se ponašaju. To bi radila pristojna vlast. Ali ajde pristojna vlast, vi ste donedavno imali opoziciju koja je ista takva. Mi ćemo vama da kažemo šta vi da radite. E sad se to malo promenilo. Sad se zapravo, pa čak i ta nesrećna Narodna stranka je uspjela da dobaci dotle da kaže, e ljudi, recite vi nama. Recite vi nama šta je za vas najbolje, pa ćemo mi to da podržimo. I to je priča o tim izborima. Ti izbori su samo još jedna prilika da vlast u Beogradu demonstrira silu na tim ljudima, koji su zapravo bespomoćni. Da, pa kad se, evo, sa njima, sa nekoliko različitih sagovornika smo imali sa različitih krajeva Kosova i kad šta vam treba, kažu treba nam mir, evo, već pa, zadnjih 30 godina. Evo, vi meni recite, šta je problem u tablicama? Šta je problem? Koga briga šta stoji na tim tablicama? Ti ljudi ne mogu da žive bez kola. I sad vi maltretirate i ucenjujete ih zbog tih tablica. To nije normalno. Ako im želite dobro, pa nemajte to da radite. Zašto su Albanci na Kosovu dobili sad da mogu da putuju bez viza, a Srbi nisu? Zato što imaju srpska dokumenta koja zapravo ne bi mogli da imaju. Šta je problem da se napravi dogovor da ljudi imaju dvojno državljanstvo? Pa neka imaju i jedna i druga dokumenta. Pa neka putuju s jednima, ako ne mogu da putuju s ovim drugima. Ili tako? Mislim, to su sve rešive stvari. Sve rešive stvari. Zašto neko ovde neće to da reši? I onda u ime te muke tamo, čiji je dobar deo sam uzrokovao, nas ovde pritiska da mi moramo da smo ne znam šta zbog tih ljudi tamo. Kako je rekao, dajte da pomognemo tim ljudima. Evo, dajte, neka izvade kosovske pasoše i neka zadrže srpske pasoše. I šta je problem? I neka mogu da putuju kao što mogu... I reći će vam time priznajete... Pa već su priznali. Pa već su priznali. Pa kad Vučić ide da razgovara tamo s nekim, pa šta je li priznao ili nije priznao? Kad je rekao da prihvata sporazum, je li priznao ili nije priznao? Mislim, ja mislim da je on lagao kad je to rekao, ali ako gledamo formalno, priznao je. I sad on sme da prizna, a drugi ne smeju da priznaju. Zašto? Zašto? Je li on bolja osoba od nas? Je li on veći čovek od nas? Je li on neko biće koje ima veće pravo od nas? Pa on sme, a mi ne smemo. Ja to ne razumem. Tako da, ti ljudi tamo su u ozbiljnom problemu, poprilično ti životi su im ugroženi, a mi ovde gledamo to i... A kako mi gledamo odavde? Pa kako gledamo? Gledamo tako što puštamo ovoga da im radi šta god hoće. Eto, tako gledamo. Tako gledamo na to. Tako gledamo. A kad treba nešto da kažemo, kažemo sve pogrešno. Tu mislim na ovu opoziciju koja je protiv sporazuma, protiv ovoga i protiv onoga. Tako im pomažem.
Mislim da kažemo, daj da sklonimo ovog čoveka da im više ne pravi nesreću tamo. Mi ćutimo i kažemo, pusti. Pa nešto reće, kogod bilo šta reši, dođe do nekog sporazuma, to će ga koštati politički. Pa bolje on to da obavi, jer ako ne obavi on, obavi će on, onaj sledeći. To vam je, to vam govori o tome kako ste vi postavili stvari u zemlji, kakve ste osnove položili. Ja mislim da to jeste dobra procena, da svako ko bi ušao u takav dogovor, da bi on trpeo ozbiljne posledice. I onda je to problem. Ali onda je pitanje, a zašto? Zašto ljudi imaju toliki problem da se mi dogovorimo sa Albancima na Kosovu? Zašto imamo toliki problem da nešto što je realno stanje prihvatimo kao realno stanje? Pa vi ne morate da kažete da prihvatite njihovu državu. Ajde, neka bude. Imate državu, mi nećemo da prihvatimo, sve u redu. Ali daj da se živi normalno. Ali zašto? Sad pitate vi, pitan si ja. Da li ste vi došli do nekog odgovora? Zašto? Pa čime bi nas ucenjivali? Čime bi nam odvlačili pažnju? Čime bi nas zamajavali? Vi, kad god je neka kriza, kad god je neki problem, onda oni kažu, e, ali Kosovo, sve je to, daj da se ujedinimo, daj ćuti, nije vreme sad za to. Nije vreme da imamo pristojnu državu jer nismo rešili pitanje Kosova. Pa kad ćemo imati pristojnu državu? Sve druge države su se manje više upristojile, ove kad se raspala Jugoslavija, sve liče na nešto. Osim nesrećne Bosne i Hercegovine, i to dobrim delom zbog Srba tamo, i Srbije. To su dve države koje ne mogu da se sastave. Sve ostalo nekako živi, nekako funkcioniše. Nešto radi ljudi. Pa svi kažete, pa dobro, evo, sad već liči pomalo na državu. Mi ne ličimo ni na šta. Na šta vam mi ličimo najviše? Pa ni na šta. Ni na šta mi ne ličimo. Jer mi, znate, mi mislim, šta je država? Moć. Čemu služi ta moć? I onda evo vi meni recite kako izgledaju škole u Srbiji. Kako izgleda zdravstvo u Srbiji? Vidjeli smo Kristijana Golubovića. Kako izgleda? Ma, Kristijan je nebitan. Pogledajte kako izgleda. To je stvarno nebitno. Pogledajte kako izgleda ova priča o velikoj maturi. Vama dođu deca. Deca vam dođu. Kažu, ljudi, ovo sa velikom maturom. Pogrešili ste tu i tu. Oni kažu, ma šta vi znate? Deca, kao bih rekao, vi biste tog đaka sad morali da postavite na mesto ministra prosvete. Jer ministar prosvete ispao glup kad je seo da razgovara s tim detetom, jer mu to dete objasnilo gde je ovaj, šta ovaj sve nije video. Pita ga dete najnormalnije. A izvini, ako neko neće da upiše sad fakultet, nego će da ga upiše za godinu ili dve, kako se to rešava s velikom maturom? Jer on izlazi ponovo na veliku maturu. Kako? Koje šanse ima to dete koje je rešilo da studira iz nekog razloga? Ne može da odluči šta će da studira. Pa mu treba malo vremena da razmisli. Kako si rešio to? Oni kažu, pa ne znamo. Pa kako ideš u veliku maturu, a to ne znaš? Pita ga dete. A on gleda, mislim, ne zna, nema me da odgovori. To je država. Taj muk, ta glupost koja nema me da reši elementarni problem. Nije ga čak ni videla. A ne, država je, šta ćemo s Kosovom? Nema veze. Blage veze nema. Dakle, nemate zdravstvo, nemate obrazovanje, nemate socijalne politike. Gradovi vam ne funkcionišu. To je država. Evo sad sam dobila informaciju. Na 500 dana se zatvara... Tako je, da bi se promenile pokretne stepenice. Da, stanica, železnička... Ja ne znam, možda vi znate više od mene. Ja sad, pošto sam ja radoznao, pretpostavljam kao i vi, ja sad idem kući da googlam koliko treba vremena se zamene pokretne stepenice. Da vidim koliko se to radilo u nekim drugim zemljama, da vidim koliko je vremena potrebno za to. Jer mi delo je neverovatno da treba godinu i po dana. Delo mi je potpuno neverovatno. Tako da, ali to vam je, da, to je država. Treba je godinu i po dana da sagradi... da promeni pokretne stepenice. A ne, država je, ja sam najjači, ja ovo, ja. A reći će i vama i meni, sad pošto smo postavili to pitanje, da ne volimo našu državu, da nemamo poverenja. Pod ja ovakvu kakvu je, ja je ne volim. I što je to? Je li to sramota da se kaže? Mislim, ne volim je zato što je ovakva kakva je. Ali nije da mi je zbog toga, nisam ravnodušan zbog toga. Boli me to. I šta sad, ili je volim ili je ne volim? Kad me boli to što je ovakva kakva je, nikakva. Mislim, ja nemam problem. Ja inače, kako bih rekao, ceo svoj odrasli život živim kao izdajnik. Zato što mi je bez veze da pristanem na glupost. I onda mi kaže, ako pristaneš na glupost, voliš svoju zemlju. Pa neću tako da je volim. Neću tako da je volim. Hoću da je volim da bude fina i pristojna. I sad ću se ja vratiti, čini mi se, na početak razgovora. Pomenuli ste muk u Ministarstvu prosvete u ovom slučaju, ali, boga mi, s druge strane muk. Na koju drugu stranu? Pa imamo na građane. Pa imamo to, naravno, tu ste u pravu ako mislite da niko nije stao s tu decu. Pretpostavljam da su roditelji tu bili. Ali ne samo s decu, nama sve to traje 7 dana. Pa evo,
Vidite, hvala vam što ste mi to pitali, zato što sam ja vama to teo da predložim kao temu. Jer sam razmišljao šta biste vi mene mogli da pitate i onda sam ja pomislio, vjerojatno ćemo pričati to Kosovo i sve, Bože moj, kao to nam je nametnuto da o tome stalno razgovaramo. Ali sam pomislio da je zapravo jako važno, čak sam pomislio da ćete mi pitati za ovu priču o Kristijanu Goluboviću u toj školi i sve. I onda sam ja mislio da to iskoristim da vam kažem, ali pustite vi to, ajmo mi da vidimo veliku maturu i šta se tu događa. Su to ozbiljne stvari, od toga zavisi budućnost te dece. I vi ste potpuno u pravu. To je bila tema nekoliko dana i samo je potonula. Pa i za to služi Kosovo, da takve teme potonu. Da možete da ih potisnete, da ih izbacite, da se bavimo nečem što zapravo od nas više uopšte ne zavisi. Ja mislim da je to veliko pitanje. I ja mislim inače da sve što se tiče škola da je veliko pitanje. I vrlo se čudim da ljudi koji rade u sindikatima prosvetnih radnika, da ljudi koji rade inače u školama ne moraju da budu u sindikatima, da ta deca koja su tako pametna i fina i kako lepo objasnila šta je problem i sve, kako ne dobijaju podršku, kako izostaje ta solidarnost sa njima. Ne umem da vam kažem. Evo, ne znam, stvarno ne znam. Imali smo, nije da smo takvi ljudi, nije da smo baš, da nam je sve jedno. Ne mislim da je u tome stvar. Sjetite se kako su izgledali ti protesti. Ali izvinjam se što vas prekidam. Marčelo je bio na vašem mestu pa pre 3-4 nedelje. Slično negde se tema povela. Kaže on, pa neće se ništa desiti dok svima, da izvinete, mečka ne zaigra baš pred njihovim vratima. Nisam siguran. Onda kad se to dogodi, onda ljudi rešavaju taj svoj problem. Znate, kad ste u neposrednoj opasnosti, vi gledate da izvučete živu glavu. Ne razmišljate mnogo o drugima. Ja mislim, naprotiv, da dok imate vremena, dok vaša glava nije u neposrednoj opasnosti, da onda imate vremena da budete solidarni i da zapravo podržite druge. Da je to pravi trenutak. I nisam, zapravo mislim da mi nismo izgubili tu sposobnost da se osjećamo i da budemo solidarni i da reagujemo za druge i da u problemima drugih prepoznamo da su to i naše probleme. Mislim da nam se nije to dogodilo. Mislim samo da smo obeshrabreni i mislim da ne vidimo u ovom trenutku izlaz. Mislim da nemamo osjećaj da imamo dovoljno snage da nešto uradimo. Ali krajem 2022. ta snaga se negde pokazala. To jeste bio jedan ozbiljan, posle duže vremena, jedan ozbiljan pokret i jedna ozbiljna pobuna. Kako je režim reagovao na to? I to je neka veština. Reagovao je tako što je prihvatio sve. Nije ušao u otvoreni sukob sa tim ljudima. Mislim na ovo sa Rio Tintom. Da, 2021. kraj. Izvinite. Evo, pa to, kako bih vam rekao, meni je sad to, ja bih da nas vidim boljima nego što jesmo. Pa onda bih hteo da to vreme nije bilo tako davno. Ali da. Da, bila je, eto. Kažete, nemamo vremena, vi i ja nemamo vremena već jedno 10 minuta, ali meni je bilo prijatno da razgovaramo. Siguran sam da će biti i ponovo prilike. Hvala vam najlepše, zaista, od srca. Dejan Ilić bio je moj sagovornik i pomenuli smo i prosvetu. Hajde sad samo taj jedan poslednji slučaj, naime snimak Kristijana Golubovića za profesorskom katedrom osnovne škole Đura Jakšić u Beogradu, uznemirio je javnost u Srbiji. Roditelji hitno traže od nadležnih institucija da reaguju. Ministarstvo prosvete naložilo je prosvetnoj inspekciji da ispita slučaj. Direktorka škole za Novu tvrdi da nije saznala da će Kristijan Golubović učestvovati na snimanju. Sa decom sumnjivog rasta. Ajmo jedno, hello! Osnovna škola Đura Jakšić u Beogradu dospela je u žižu javnosti ubrzo nakon što je Kristijan Golubović, osuđivani kriminalac i reality zvezda, na svom TikTok profilu objavio snimak iz učionice. Maloletna deca u klupama sa telefonima u rukama i Kristijan, koji se šali na njihov račun, razljutilo je roditelja, ali i čitavu javnost. Odmah je reagovalo Ministarstvo prosvete, koje je osudilo postupak škole i naložilo hitan inspekcijski nadzor. Iako organi škole imaju pravo da autonomno donose odluke o korišćenju školskog prostora, Ministarstvo prosvete osuđuje svaku zloupotrebu školskog prostora, jer je škola mesto gde se stiču znanja i uči o društvenim vrednostima.
Direktorka škole Tamara Jelić objašnjava da nije znala da će Kristijan Golubović biti prisutan, kao i to da ju je tokom raspusta glumica Srna Lango pozvala i zamolila da ustupi učionice za snimanje spota grupe Crni cerak, navodno za borbu protiv nasilja. Kaže i da na snimanju nisu bili njihovi đaci, već učenici iz drugih škola koji su sa dozvolom svojih roditelja došli na snimanje. Javljeno mi je da je u školu ušao Kristijan Golubović. Ja sam se iznadila, pošto takav dogovor nije bio, niti je iko to pomenuo, niti je iko to znao. Vratila sam se u školu, porazgovarala sa momcima, pitala otkud to. On kaže da on glumi u njihovom spotu. I ja sam rekla, naravno, da se to tako ne radi, da je trebalo to da se kaže, da je prosto to vaspitno-obrazovna ustanova i završili su još par kadrova koji su ostali. U najboljem redu je sve prošlo i oni su otišli. Izjava direktorke zabrinula je roditelje iz drugih škola. U smislu zabrinutosti, ako neki direktor škole koji dozvoljava neku aktivnost nije do kraja upoznat šta to u stvari jeste, onda možemo na kraju pomisliti da u školu može da uđe bilo ko. Škola je vaspitno-obrazovna ustanova i njena funkcija je vrlo jasno definisana. Međutim, sve češće možemo videti situacije u kojima je ona pogrešno percipirana, posebno od strane đaka, upozoravaju psiholozi. Imamo i pojavu različitih ličnosti koje imaju vrlo jasno antisocijalne karakteristike i ponašanja, koje takođe mogu da doprinesu u jednom vrlo direktnom smislu, dakle da se deca identifikuju sa njima, da usvajaju njihove vrednosti i ta njihova antisocijalna ponašanja ponavljaju. U sred medijske prašine oglasio se i Kristijan Golubović. Neko je napravio priču zašto se ja nalazim u školi. Postoji mnogo razloga zašto Kristijan treba da bude u školi i da deci kažem ono što ja nisam radio. Da se ne drogiraju, da ne piju, ne puše, da uče školu i dobiju diplomu da budu totalno drugačiji nego mi kao klinci, kad smo zapostavili školu zbog mangupiranja i nismo nastavili sa našim praksama za koje imamo diplomu. Iako nije prvi put da se u srpskim školama snimaju muzički spotovi, roditelji se i dalje bore protiv toga, smatrajući da nadležni moraju hitno da reaguju na ovakve i slične situacije. Neke stvari smetaju većem delu javnosti, a neke samo određenom, jer se desilo u nekoj školi. Ali ono što imamo, da često imamo slučajeve koji prosto ne pripadaju školi. Anita Ikanović, Televizija Nova. Idemo sada na kratku pauzu. Kada se vratimo, ovo su naše teme. Pitamo zašto štrajkuju železničari u Nemačkoj. Zbog čega nikog ne brinu otkazi u aerodrom cateringu. U temi dana govorimo o klimatskim promenama, šta je čudno, a šta nije.